Žake, veti. Pod nos pa biraj. Ima koje hoćeš. Bunde, mantili. Izvite, suknje, kude su vi? Molim? Interesuju me suknje i bluze. I cipele. Ovo je garderoba, gospodine. Pa da, to i tražimo mi. I tašnje mi treba. A možda i donji veš? Ne, donje veši mi imamo. Gospodo, ovdje je koktel prijem. Naši gosti ne skidaju gaće, suknje i cipele. Samo mantili. Prike, a što ono te pisuje garderoba ovdje, bre? Idemo. Izvinjavamo se. Vi radite, jeli? Sreća rad. Mi smo malo, pogrešno, no, ali izađemo. Jeste, prijatno. Ajde, idemo, ovam, po mene. Dobar dan, izvinjavam se. Evo, prođe. Igore, hoće izlazimo ili će ni peglaju? Lele, nema ga prst za mučanje. Ljudi, ne me zajebavajte, molim me. Izvinjavam se, vi samo da prođe. Po mene! Tato. Pardoniram. To su oni. Zite. Domire, Čuti bre, ovi će bre, čovek sviri. gde smo mi ovo zakasali? Ko kučke na most. Eto bre, sviri čovek, čuti. Gospodo, šta tražite vi ovdje? Mi bih smo da iskočimo izlaz. Hoćete za mnom? Hvala. Tato. Tu sam. Izvolite. Hvala, gospodine, hvala, zahvaljujem. Hvala. Hvala puno. Pa sa ovoj. A? A što iskočili smo iz ovaj hotel? Zato je što za njega neste dorasli, za to i žake. Mene se čini da nas isteraše. Ispratiše, ujče, ispratiše. Sa livreu ti vrata otvaraju. Sada me slušate. Od ovde da ne mrdete, jedem po golfa i čim ga doteram, u njega uskačajte.